U ranim jutarnjim satima Borislav Terzić Terzo prišao je trudnoj Milici Veličković i na Kvarnu je dva puta poljubio u glavu, što se njoj nije svidelo. Terzo je išao za Milicom i izvinjavao se zbog svega što joj je priredio, a potom joj je nešto i šapnuo. Snimak je postao viralan na društvenoj mreži Instagrama, gledalci su u šoku da je trudna Milica sebi dozvolila da posle svega u šta se klela da je Terzo poljubi kao da se ništa nije desilo. Tako ću i ja da nosim bebu, rekao je Terza. Nemoj da me ljubiš, nemoj da me diraš, molim te, povikala je Milica. Samo da ti šapnem nešto, rekao je Terza pa se izvinjavao Milici. Žao mi je, mnogo mi je žao. Znam, vidi se po tebi. Vidiš da ostajem još, pa dolaziš da se pereš, odbrusila je Milica. Za to vrijeme Sofija, Terzina ljubavnica, je imala monolog i ispovijest o boravku u Tetovu i njenom radu. Terzo poljubio trudnu Milicu Veličković pa joj dao obećanje. Skandalozno.